Žava, krivo mi je što sam ovde, ali eto, šta da radim? Tija, nisi sama, ja sam uvek tu. Dobro, šta ćeš mi pokloniti? Razmisliću o tome. To bi bilo baš lepo. Mogu bi da mi izvedeš negde na večeru. Da li želiš da te izvedem u rajski vrt? Pa evo, izveo si me. Nemam samo da mi izvedeš iz takta, molim te. Izveo si me u rajski vrt. Ja bih volao da odemo negde na večeru. To bi mi baš prijelo. Što da radim? Razmislit ću o tome. Dobro, ti razmisli i zapamti da sam ja jako tužna danas i da imam samo tebe.